stari Grci verovali su u samo jednu kladionicu i otelotvorili su je u bogu Paresu. Savremeni čovek vidi jedino dobitke. Da je ishod utakmice stvar odluke, mogao bi se zauzdati i završiti po želji. Događaji u Macbethu još jednom su razotkrili ovu iluziju. Pavle, kao maloletnik u Dizeldorfu uhapšen zbog kocke, odležao 3,5 dana u zatvoru. Izručen srpskoj policiji zbog tiketa koji je odigrao u Beogradu. Poštenim radom čovek u ovoj zemlji ne može da stvori ništa, jer država je pod vanrednim stanjem, budžet je minimalan i ne može čovek za 100 eura da uradi ništa niti da dobije na kladionici. Omladina se opredeljuje, bolje sve ili ništa. Beli, seoski fudbaler u Slavuju iz Čuruga, pretukao sudiju kornet zastavicom zbog policijske poternice, pobegao u Budimpeštu. Obični kladioničari, to su normalni ljudi koji se klade na jedan normalan način. Mi ih nazivamo obični kladioničari jer to što mi odigramo za jedan dan, oni ne mogu da odigraju za ceo svoj život. Znači, nema šanse da oni dožive ni toliko uzbuđenja, ni razočarenja, ni lepih, ni ružnih stvari za ceo svoj život koliko mi doživimo za jedan dan u kladionici. Hoću da budem influencer, znaš, sve ispliva na 5 minuta i onda opet potone, znaš, ja hoću da budem na površini, da budem svugde, da me svi znaju. Kuka, vozač jedne od hitnih pomoći sa Novog Naselja. Ja za drugačiji život i ne poznajem, znaš, meni to ta hitna pomoć, to, meni to sve zanimljivo i sve ide uz rizik, razumeš, to je neki izazov, razumeš, nešto bez čega ja ne bi mogao da živim. Školski, mešoviti radnik, suvlasnik pečenjare i menjačnice u stečaju, više puta padao velike tikete. Svi su bez para. Najjeftinije im je zabava da uplate tiket 20 dinara ili da uplate na aparat čip 2 i da počnu da pucaju pare. Da jednostavno izađu iz tog nekog civila na bilo koji način. Svaki čovek trenutno sada u Srbiji, svaki mladi čovek bi poželeo da se da se kladi. Makar na 5 minuta. Svaki. Da kada dobije tiket, provoza neki dobar auto sa nekom dobrom devojkom, sa malo zlata na sebi i tako. Do rata, Jugoslavija je na osoben način rešavala svoj problem sa kladioničarima. Kockarima je olakšavala odlazak u inostranstvo. Hiljade kladioničara se početkom rata 1991. godine vratilo u zemlju. U međuvremenu stasale su nove generacije kojima hijerarhija i dogovor o podeli para kada se tiket odigra zajedno nisu ništa značile. Jer ja ne mogu javno da pričam svima po kladionici kako sam dobio, a posle kukam kako nemam para. Oni prave za jebanciju da bi se proslavili. Nema tu šta da se, ma kakvi dobici, kakve pare. Kažem ti, 100 puta ti ponavljam, izgaće da ih istreseš, ne moš naći 10 tiketa. Za prve 2 ratne godine u Beogradu je broj tiketa porastao za 100%. Polovina je pala na prvom paru. Stekao se utisak da se tiket ne može dobiti. Obeležje vremena postale su izjave kladioničara na internetu. Javno su govorili o svojim tiketima, upućivali uvrede i tvrdili da imaju dojave. Slušam neke priče tu po kladionici, razumeš, i to sad kad čuje ovaj običan svet, on kaže, vidi ovog, on je opasan igrač, razumeš. Ali mislim, kad pogledam te uplate njihove i te tikete, mislim, smešni su majke, to su sve devojčice. Todorović, profesor, ne nastavnik. Zbog kockanja u austrijskim, nemačkim i holandskim kladionicama u sklopu dečije ekskurzije suspendovan 11,5 dana. Ovo prepucavanje preko interneta, preko svega, to samo da izgube bez veze, to im ne treba. Mogu svi da dobiju, da podele dobitke kako žele, da svi imaju novac, a verovatno su mladi, verovatno će shvatiti to ako ne puknu sve pare.
isprovocirani izjavama suparnika da ne vladaju ni u svojoj kladionici, a kamoli u pola grada, pripadnici ganga odgovorili su na svoj način. Kod punta, kod punta. Da ne prikuca pička. Ja sam pao tiket, ja vidim, razumiješ, ja imam se reagovao na to, zašto ono, ne volim kad padem tiket. I on sam, uplatio sam još jedan i on sam opet pao. I on sam ustao, nastavio sam dalje i uplatio sam još 2-3 para i on sam pao posljednji i pretposljednji par. I on sam, pošto sam teo još da se kockam, otišao sam na Lucky Six i on sam rekao tom liku u kazinu tamo što radi. I rekao sam, na imi za 200 nabit ću ti tu listu u dupe, razumeš. Tiketi su postali naročito brojni i bezobzirni u velikoj i popularnoj kladionici Maxbetu. Situacija se zaoštrava iz dana u dan, da se mi razumemo. Kao što bi ja rekao, malo para, puno krokodila. Socijalno, svi su ugroženi, finansijski slabo stoje. A najtužnije što ne umeju da naprave pare na aparatima. Ne umeju da nađu sebe. Ne umeju da pronađu sebe, nek idu u fabriku, nek rade. Gledaju filmove, kao što je Football Factory, kao što je Kad porastem biću kengur. Svaka ekipa ima tog svog nekog umišljenog kengura ispred sebe kome je privržen. Ja mogu da vam navedem šta se desilo kod mene u kladionici. To nije ni sreće, to je prevara. To je simke, to jackpot. A drugar dobio 6 tiketa, čovjek se nikad nije kladio u životu. Spremačica dobila 2 tiketa, zabolio stomak. Jedan jackpot je morao biti dobiven samo ako još 10 ljudi dobije to veče. A ja vam garantujem da pored tih 10 ljudi koji su dobili jackpot i Simke koji je dobio jackpot, Simke je taj jackpot mogao dobiti kad je hteo i kako je hteo. Zna se kako se igraju Italijani, kako se igraju Kolumbici. Kada je dobitak 12 miliona, razumeš, ide se na maksimalni dobitak. 99% njih ne znaju razlog. Da ih sve intervjuišiš i da ga pitaš zašto igraš tiket za 20 dinara, on bi ti rekao ne znam. Kažite mi jednog pravog kockara na zapadu koji igra tiket od 20 dinara. Meni je poznato da je sudija Falcone igrao na ton etiketa, ali jedino je počastio onog koga je čuvao i sebe. Pogrebničar nije nikada pao tiket, iako ne krije da je imao burnu prošlost. Jedan od retkih koji se upustio u klađenje na Ukrajinsku ligu. Vlasnik je pogrebničarskog preduzeća u Sočiju i fabrike sanduka u krilima Sovjetov. Recimo, jedan deo Soče Adler drže Jermeni, drugi deo drže Gruzini. To su svi kao braća. Uopšte se maltene ne padaju tiketi. Maksimalno su korektni. Sve što kažu čak odigraju više nego što kažu, veruj mi. Kod njih je to sasvim drugačije. Kod njih od onoga klošara na ulici pa do, recimo, do gradonačelnika toga grada, do predsjednika opštine, šta ja znam, do najjačih ljudi, do menadžera kladionice, svakome se zna svoj deo zarade. I svi se klade u jednom sklopu, zajedno. Ja sam pretežno igrao po tim ekskurzijama, po tim stranim kladionicama, jer ja sam mislio ono što sam malo pre napomenuo, to je da je tu potrebno dokazivanje neko, da, jer ja kad god kažem neku reč, mene neko nabode. I sad, ja još prvo nisam ni znao taj nemački jezik dobro i onda je moja svaka druga reč i u šali i u zbilji bila šalke. A to je neka uvreda njihova koja na našem jeziku ne znači ništa. I onda ja nekad tu i u šali njemu kažem i on me nabode i posle ajde u slot sobu i to su užasi. To je ludilo, to je jedno ludilo sastavljeno od bezbroj ludila na jednom mestu.
kakva je psiha tog čoveka koji zna da neće dobiti taj tiket, a 24 sata ga prati. On je 1000 puta razbio telefon. On čovek otvori se klapna, udari glavom od sto. Meni je nosna devijacija pukla, a vilica mi je razbijena na tri mesta. To su strašne stvari. Ja ljudima, kad sam to pričao, oni su mislili da ja lažem. Pa sigurno je 11 godina klađenja imalo svojih čari. Možda jedino što sam ponosan je što nisam ništa ni od koga prepisao i što nikad, što sam nekad i padao neki par koji nisam morao da padnem. I mogu uvek da se pogledam pred ogledalom i da kažem, to što sam odigrao, odigrao sam. I kladio sam se nekad i za druge, a za mene niko nije sigurno i sigurno ne dugujem nikom ništa. 8 puta sam tačno imao nameru sebi da oduzmem život. Mene je izvadilo to neko preduzetništvo, razvlačenje testa, rezanje kifle, seckanje šampinjona, šta ja znam, i klađenje, masovno klađenje. Iz dana u dan ja sam se kladio, hiljade i hiljade parova, hiljade tiketa, partija Lucky Sixa, ruku na ruletu, i to neko bežanje u tu neku slot sobu. Pa kažem sebi, mladci, izdrži, dokaži da je neistina, dokaži da je nepravda i moraš dalje, dalje, dalje. A neko moje razmišljanje, a verovatno i ti momci moje generacije i stariji slično razmišljaju, ipak je lepše živeti ovako nego onaj život koji smo nekad vodili. Dobro, ja i danas znam da zanesem nekad, odigram 70 tiketa za dva dana, ali opet lepše je ovako živeti, nemati ženu i dete. Ne mora se razmišlja kako će sutra biti. Svi vide neke lepše strane, niko ne vidi neke ružnije strane. Kada mlad momak 21-2 godine padne Golgo 3+ na Nemce, psihološki pritisak je najveći. Da 24 sata pratiš tiket, da gledaš ko je kome pao, ko je povređen, ko je u kakvoj formi, ko kako igra u gostima, to je strahovi psihički pritisak. I što sada treba ova pičketina, Rašlod promaši penal i šta treba da odustanemo od klađenja? Šta? Mislim, ja ne verujem u to povlačenje, to je priča samo za neke nabeđene kockare, razumeš. Ti jednom kad si počeo da se kladiš na Manchester, mislim, kladit ćeš se dok postojiš, razumeš. Tvrdim, nepobediv sam.